danas želim da vam pričam o tome koje stvari se razlikuju u Srbiji i u Nemačkoj. Za sve one koji su se uvek pitali šta je to drugačije u Nemačkoj nego u Srbiji, želim da vam prosto te neke stvari približim kroz ovaj i objasnim kroz ovaj video. Ono što je prvo drugačije, a to je naravno finansijska situacija. Tačnije, plate, primanja, nebitno, kako god. Ovdje u Nemačkoj su vam mnogo veća primanja, a mnogo manje radite nego u Srbiji. Makar je tako meni trenutno. Mnogo manje radim nego što sam radila u Srbiji, ali imam mnogo veća primanja. Tako isto i dečiji dodatak. Mnogo veći vam je ovdje nego u Srbiji. U Srbiji moja majka prima dečiji za brata, mislim da je nekde oko 20 evra, dok je ovdje 250 evra dečiji. S tim da ovdje imate mogućnost, ako kao niste zadovoljni, kao ako vam ti 250 evra nije dovoljno, imate mogućnost da podnesete zahtjev za dodatne pare na dečiji dodatak. I onda oni na osnovu vaših prihoda i rashoda u kući, to jest vašeg supruga ili supruge i vas, određuju koliko ćete dečijeg dodatka još dobiti na tih 250 evra. Tako da, što se mene tiče, to je super. I to je mnogo bolje u Nemačkoj nego u Srbiji. Druga stvar koja se razlikuje, a to je smeće. Tačnije, u Srbiji vam je svo smeće, tačnije svo smeće se baca zajedno. Nebitno da li to bila plastika, da li bilo staklo, garderoba, hrana ili šta god. Ovdje ne. Ovdje sve to što sam nabrala ima svoje mjesto. Tačnije, ako ćete da bacite plastiku, imate poseban kontejner za plastiku. Ako ćete da bacite staklo, imate posebno za staklo. S tim da onda imate i kao podgrupe, a to je belo staklo, zeleno staklo, brown staklo. Onda imate posebno za ostatke hrane, tačnije to kao biorazgradivo. Onda posebno smeće, onda posebno garderoba. Apsolutno vam je sve posebno i mene to iskreno jako smara. Jer pogotovo kad pravim ono neki veći ručak ili neku tortu ili nešto gdje imam jako puno smeća, gdje imam ono i ljuske od jaja i brašna što mi je ostalo i ne znam, karton mlijeka, onaj tetrapak mlijeka i ne znam šta sve. Prvo moram da rasporedim sve to gdje ide pa tek onda da bacim i to oduzimanje vremena bespotrebno. Tako da, što se mene tiče, meni je bolje u Srbiji to kao sve zajedno i ćao. Jeste kao reciklaža i ne znam šta sve, ali prosto, ne znam, po meni je jednostavnije. Jer, da, i onda pored svega toga još morate kao da razmišljate i da ono dumate kojim danom koje smeće ide i da bi iznali to smeće na ulicu. Jer to naravno stoji kao u dvorištu vam ili nebitno i onda kao iznosite pred put da bi ono smećeri odnali. Još jedna stvar koja se razlikuje, a to je plaćanje računa. Tačnije, ovdje je to toliko olakšano da i u Srbiji sada, tačnije svuda je zastupljeno ono online plaćanje i to je meni odlično. Ali ovdje to dosta je skupo, taj kao to online, da imate tu aplikaciju i ostalo. I tako da postoji mogućnost, ko to nema, imate poseban bankomat gdje plaćate račune. Znači, prosto jednostavno odete na bankomat, stavite vašu karticu, na onom ekranu vam izađe kao uplatnica, vi to iskucate, platite i kraj priča, račun je plaćen. I to je super zato što je to nebitno koji je to dan, da li to bila nedelja ili srijeda, sasvim je nebitno. I možete da odete u bilo koje doba. Tako da, to mi se jako sviđa ovdje. A ja mislim da to, koliko sam upoznata, to u Srbiji nema.
Ali, ne znam, možda se nešto promenilo, a da ja ni sama ne znam. U slučaju da ima, obavezno mi javite u komentare. Još jedna stvar koja se razlikuje jeste povratna ambalaža. I iskreno, to je odlično. Tačnije, svo moguće piće koje kupite, da li to bilo u limenkama ili u plastičnim flašama, vi imate pravo na povrat te ambalaže i na tu ambalažu imate 25 centi. Svakako vi bacite tu flašu ili limenku, a ovako imate i povrat novca. Iz moje tačke gledišta, stvari koje su drugačije, a mnogo ih je. Prvenstveno cene koje su mnogo, mnogo jeftinije nego u Srbiji. Čak i sada ovdje više nije toliko jeftino kao što je bilo kad sam došla pre 2 godine, a pogotovo kad je Dragan došao ovdje pre 7 godina. Tako da, ali opet, iako nije toliko jeftino, opet je dosta jeftinije nego što je u Srbiji. Nije sve, ali 99% stvari jeste sigurno. Isto ono što sam čula, a to je sada sam ono u tome još uvek, skoro kako sam se porodila, pričala sam sa mnogima iz Srbije, devojkama koje su se porađale tamo i vodila trudnoću i sve što dolazi sa tim. Mnogo se razlikuje tamo i ovdje. Ja sam ovdje vodila trudnoću, ovdje sam se porodila i to je baš se razlikuje dosta, jer čak toliko da kad bi, mnogo puta sam rekla sada kad bi trebala da se porodim u Srbiji, da bi se plašila, da bi imala strah. Toliko su ovdje ljubazni, toliko paze na tebe, toliko imaš opcija da biraš šta ćeš, kako ćeš i svašta nešto. Ali želim da vam snimam poseban video o trudnoći i o porođaju, tako da ću vam tamo sve detaljno objasniti. Ali eto, i to je ono još nešto što se razlikuje, da je bolje ovdje nego u Srbiji. A ono što je bolje u Srbiji, po meni, to je život. Ležeran život, narod koji apsolutno uživa i tek sada razumem i shvatam ono što su ljudi govorili, a to je da nigde nema života i druženja kao što je u Srbiji. I to stvarno jeste tako. Nigde se ne živi kao što se živi na Balkanu, kao što se živi u Srbiji, Bosni, Hrvatskoj, nebitno, Crnoj Gori. To je ono druženje i ovdje je to katastrofa. Ovdje je prvenstveno što ti moraš da se najaviš nedelju dana unapred, da se oni organizuju, da ne znam i jaš više šta treba da rade, dok u Srbiji lipo odeš kod koga god pokucaš na vrata i kažeš mu stavi kafu, stigao sam i to je to. Meni se više sviđa to u Srbiji jer ljudi koji mene poznaju znaju da sam ja osoba koja ništa ne planira i ne voli ništa da planira u životu. Nekako više volim da to sve ide spontano i zbog toga mi je život toliko zanimljiv koliko jeste. Makar meni je zanimljiv. Šta sam još htjela da kažem? Pa uglavnom to je to. Jel da? Ovaj, Uglavnom to je to. a U ima sad stvari dosta, nije, ima još nije, dosta nije, tih nije. pravila neka Pa novih ima da pravila. dosta, ali da. Znaš šta sam htjela još da vam kažem? A to je da lepo u Srbiji kad odete na benzinsku pumpu, sedite u autu, dođe radnik, sipa vam goriva koliko vi kažete, vi njemu date tu pare ili odete eventualno na kasu, platite. Ovdje toga nema. Ovdje moraš sam da sipaš gorivo, niko ti neće prići. Tako da sve osobe koje to nikad nisu radile, kao na primjer ja, ne mogu da očekuju da će neko da im dođe. U jednu ruku to je super. Ja sam rekla, ja dokle god ne bude morala i neću da sipam gorivo. I baš skoro sam išla negde sa svekrovim autom i kad sam se vraćala, trebalo da sipa gorivo. Ja sam došla kući i rekla sam mu, pa znaš, ja nikad nisam sipala gorivo, pa nisam ni sad. Tako da to je dobro što se tiče tako nekih stvari da možete da se izvlačite, da se vozite na tuđi račun, ali nema veze.
Šalu na stranu, ali to je stvarno tako ovdje. Nećete imati pomoć ni od koga na benzinskoj pumpi. Možete sediti 3 dana ako hoćete u autu. Ono što se meni, na primjer, ne sviđa ovdje, ali toga sada ima baš dosta i u Srbiji, a to je obaveza oko životinja. Tačnije, obaveza. Prosto ta ljubav ka životinjama. Ja isto volim životinje puno, ali ne u toj granici. I još dodatno oni, znači pored svih tih vakcina, šišanja, kupanja, hrane i ne znam čega, šta sve dolazi uz to, što je jako skupo, pogotovo ovdje dosta je skuplje nego u Srbiji, plaćaju porez još dodatno na te životinje, tačnije 500 evra mesečno, a ne mesečno, 500 evra godišnje plaćaju po životinji. Tako da to je za mene malo nešto preterano, jer pogotovo kad vidite ujutru 3 sata, 4, 5, nebitno, 5 sati ujutru izađe i šeta puče. Ja razumem potrebu i naravno da treba i to je živo biće. Sve ja to shvatam, ali ne shvatam da ćeš ti sada ustaneš u 4, 5 iz kreveta toplo gdje ideš da šetaš kuće. Ne znam, meni je to malo pretarano. Isto tako ćete vidjeti da šitaju. Jedni će šitati kučići, a drugi će ići da trče. Sportski život je ovdje jako zastupljen. Znači svaka čast na tome, ali to mi je isto jako pretjerano, jer kad je zima i kad ti se ne ustaje iz toplog kreveta, da ideš u WC, a ne da ideš da trčiš, oni će ići da trče. Znači, respekt, svaka čast, ali definitivno to nije za mene. I još jedna stvar koju sam primijetila odmah nakon što sam došla ovdje, a to je da se ovdje parkiraju gdje god hoće. Ali bukvalno gdje god hoće. Kod nas će ti odmah doći, ako slučajno samo se zaustaviš u desnoj traci, odmah će ti doći policija ili pauk i odneti ti auto. Ovdje ne, ovdje je sasvim normalno da je cijela desna traka zauzeta jer su ljudi tu parkirani po ne znam koliko sati. Tako da to mi se ne sviđa jer parkirani s jedne strane, parkirani s druge strane i onda to otežava saobraćaj i stvaraju se gužve. Ali prosto to je njima eto, dozvoljeno i tako im je to neko pravilo, da nema pravila. I eto. Tako da to su neke stvari koje se razlikuju u Srbiji i u Nemačkoj. A sada želim da vam kažem moje utiske kada sam prvi put došla ovdje. Bili su stvarno fenomenalni. Ja kad sam prvi put došla u Nemačku, ja sam bila oduševljena. Znači sve je bilo divno, prelepo, puno zelenila, šuma, sve novo, stari grad, kao iz kuće, kao ne iz starih švapskih filmova, Kaldorma, mama, sve, meni je sve to stvarno jako lepo. I ja sam u svemu tome uživala, uživam i sada, stvarno, jako mi se sviđa što ima toliko šuma i zelenila. Moj utisak je bilo Nemačka, wow. Do momenta dok nisam vidjela švabe. Taj moment. To. Kad sam ja vidjela. Ali bukvalno to. Na šta oni liče. Katastrofa. Toliko ružan narod. Toliko zatucan. Toliko, ja ne znam. Ne znam šta bih rekla. Iskreno. To ima apsolutno sve moguće boje na glavi. Taj način oblačenja. Užas, užas, užas. Užas. Meni kaže Dragan koliko puta, kao ajde idi, kao kupi sebi nešto. Znaš, što ne kupiš sebi nešto od garderobe? Ma šta da kupim, druže? Ovdje nema šanse.
odeš u butik, ono, čoveče, ja ne znam, kao da sam se vratila u ne znam koju godinu. Sve široko, sve trampavo, traljavo, kako god da se to kaže. Ma, užas, ma užas. Tako da ja stvarno garderobu ovde ne kupujem. Kupujem je u Srbiji ili online, ali ovde ne, jer je katastrofa, makar za moj ukus. Ali isto tako, ako nešto ne kupujem, tačnije, ako ne kupujem garderobu, kupujem obuću. Obuća je ovde buzašta, ali bukvalno buzašta. Imate da nađete patike, ne znam, za 3-4 evra da kupite. I to je stvarno tako. I to je u Deichmannu, gde sam ja ušla u Deichmann u Srbiji. I kad sam videla cene, ja sam rekla, okej. Okay. Prosto ne mogu da verujem da je to ista prodavnica, a da su cene sasvim drugačije. Ja sam jedno vreme čak, bilo je sigurno svake nedelje da dođem kući i da nazovem mamu ili sestru ili drugaricu, nebitno, i da pokažem, vidiš, sam kupila patike i platila sam ih samo pa, nebitno par evra. Tako da stvarno obuća im je jako jeftina i sada mi je došla jedna ideja super. A to je da možemo da snimamo, da upoređujem, na primjer, kao što ima Deichmann u Srbiji, ima Deichmann ovde. I da napravim video kao da upoređujem cijene ovde i tamo. I DM isto tako, i Lidl. I mislim da je to to što ima i ovde i tamo. DM, Lidl i Deichmann. Tako da, eto, to bi mogli da napravimo jedan video, čisto eto da vam približim koja je razlika u cenama. To je to od mene za ovaj video. Nadam se da vam se svideo. Izvinite ako sam malo, bukvalno mrtva. Prehlada me onako baš savladala. Umor isto tako, ali ja to želela sam da vas ispoštujem i da vam snimim ovaj video. Sljedeći video koji bi voljela da vam snimam, to je video po vašoj želji. Tačnije, zanima me šta bi vi želeli da vam snimim, o čemu bi vi želeli da vam pričam. Zbog toga pišite mi u komentare ili mi se javite na Instagramu. Baš me zanimaju vaši predlozi i baš me zanima ono šta vi želite da čujete od mene. Puno vas ljubim, puno vas pozdravljam. Pre svega pozdravljam sve one koji jesu, a isto tako želim da kažem onima koji nisu da obavezno lajkujete, šerujete i subscribeujete se na moj kanal. Puno vas ljubim, puno vas pozdravljam do sledećeg videa.